vrlo zanimljivo kako se sprovodi nasilje nad radom poslanika. Ja moram da protestujem zbog toga, gospođo predsedavajuća. Znači, u našem, ja sam vodio i u načelu, kad je bila rasprava sa ministrom, jednu debatu o prihodnoj strani budžeta, govoreći da je nerealna. I ovaj amandman konkretno odnosi se na akcize. Vi ste predvideli povećanje prihoda od poreza na akcize, na gorivo, za nekih 8 milijardi dinara. Ja sam tad napomenuo i napominjem i sada da su da je gorivo u Srbiji najskuplje u regionu i da srpski građani plaćaju jedno od najskupljih cena goriva, ako sigurno i u Evropi. I zaista ne vidim prostora da se dodatnih 8 milijardi dinara obezbedi na akcize za gorivo, imajući u vidu promene koje su nastale u svetu. Vi dobro znate, znači, da ste imali sreću da je prethodne 4 godine cena goriva bila na istorijskom minimumu zbog određenih političkih razloga. Međutim, sada sa novim dogovorima između Rusije i OPEC-a, sa jačanjem dolara i sa dolaskom Trumpa na vlast u Americi, logično je da će se to promeniti, da će cena goriva rasti. Da li to znači da ćete vi podizati u tom slučaju akcize, pa ako imamo i rast cene goriva, cena benzina, cena dizela će otići nebu pod oblake? Kako mislite da građani Srbije to plate? Koliko će to povući troškove inflacije? Ili ste onda nerealno izračunali ovo povećanje od 8 milijardi? To je upravo ono što mi vama poručujemo. Znači, zaista je nemoguće očekivati dodatnih 8 milijardi na akcizi na gorivo u ovom situaciji. Ja se zaista izvinjam, zbog buke u sali ne možemo da normalno komuniciramo, a predsedavajući očito ne reaguje. Tako da moj amandman je, znači, u tom pravcu usmeren. Da li je zaista mislite da može da se obezbedi tih dodatnih 8 milijardi, imajući u vidu već skupo gorivo i odakle građani Srbije to da plate? Generalno, ceo ovaj budžet, ja sam rekao, možda je taj budžet idealan, kako kaže Aleksandar Vučić, ali ja nisam siguran da građani mogu da ga prežive. I to je sava suština. Znači, tih 1093 milijarde dinara uglavnom će da plate građani Srbije, a više nemaju odakle da obezbede ta sredstva i ne mogu to da prežive. I ovaj budžet mi više liči na jedan UPPR nego na budžet.